Pa šta, prijatelji, odlučili smo da snimimo video za vas u drugačijem formatu. Mnogo se nadam da će vam se dopasti. Veoma smo zahvalni na vašoj podršci, lajkovima i komentarima. Ako još nisi pretplaćen, obavezno to uradi. Prijatno vam gledanje. Dobar dan, Sofija Andrejevna. Šta vam je to kod vas? Evo, sakupila sam dnevnike zbog lošeg ponašanja i nepoznavanja školske programa. Jesu li se i kod vas istakli? I kod vas su se istakli. A ja sam mislila da samo ja imam takve probleme. Dakle, na prošlom času smo pisali kontrolni za koji ocene neću upisivati u dnevnik. Šta si ti dobio? 5. A zašto ja imam 4, pa ti si prepisivao od Nadam se mene? da nećeš da me odeš? Leopold Arnoldoviću, zašto Saša ima 5, a ja 4, pa imamo iste radove? Zato što, Nataša, treba da misliš svojim glavom, a ne da prepisuješ od druga iz klupe. Ali on je prepisivao od mene i Drski isto. Drski, šta si ti dobio? 5. Šta vam je, jeste poludeli? Danas ćemo sa vama obrađivati novu temu. Zašto kasnite vi, učeniče? Pa išao sam u menzu, ali je bila velika gužva. I usput mi se podigla temperatura i onda sam otišao u ambulantu. Pa posle... Dobro, Aleksandre, sve mi je jasno. Dnevnik na 100 jedinica za čas. Pa zaboravio sam dnevnik kući. U redu, onda ćemo upisati jedinicu u dnevnik. Ipak sam ga poneo. Zaboravio sam da sam uzeo. Eto, odlično, upisat ćemo i u dnevnik i u svesku. Sofija, ako ništa, on ima 2 dnevnika. Vi odmah upišite 2 jedinice. Jesi li ti normalan? Stani. Kuda ideš? Šta ti hoćeš? Gde si nabavio taj križanac? Mama ti ga je kupila na rasprodaji? Ste lud? Slušaj, odavno me muči jedno pitanje. Što se ovo malo uopšte družiš s tobom? Pa ti si ružan kao konj. Nataša, možda bi bilo bolje da budeš sa mnom? Šta ti hoćeš? Htio sam da te pitam, jesi li debeo, težak ili samo previše ždereš? Pitam se, mogu li da smršam ako budem bežao od problema? Leopold Arnoldović, Aleksandar prepisuje od mene. Možete li ga odvojiti, molim vas? Zato jednačina ima ovakav rezultat. Sofija Andrejevna, vi imate grešku u odgovoru, to nije tačno. Dobro, onda prelazimo na novu temu. Novu temu? Pa trebalo je danas da pišemo kontrolni. Si ti luda? Ćuti, trebalo je da se spremiš. Hoćemo li pisati na duplim listovima? Pitam se, šta mu je bilo na umu onom čovjeku koji je prvi smislio da muze kravu? Pitam se, da li bih mogao da stanem u kengurovu torbu? Orehov, jesi li napisao kontrolni? Ne. Pa zašto onda loviš muve? Piši! Pitam se, da li je bila lepa kad je bila mlada? Zamislite šta sam saznala. Ispostavilo se da je German juče ostao posle časova sa Natašom i zajedno su radili domaći kada nikog nije bilo u učionici. Pa šta, zar nemaš svoj život? Što se mešaš u njihove stvari? Ljudi, jeste li svi uradili domaćice danas? Vidiš, rekla sam ti da ovdje nešto nije čisto. Zar nisi stigla da uradiš domaći juče posle časova? A ko može da mi kaže koliko postaje kontinenata? Na primer... Aleksandar. Zar ne znate koliko postaje kontinenata? Zar ste zaboravili da govorite? Ili vas zub boli? Dobro, shvatio sam. Onda će da odgovori... Oreh. Pet, 4, 3, 2, 1. Što radite? Zvono je za učitelja. A odmori su za učenike. I šta da radim sa vama? Da upišem jedinicu za čas? Sofija Andrejevna, stvarno sam sve učila. Molim vas, nemojte mi upisati lošu ocenu u dnevnik. Preklinjem vas. Dobro, sedite. Neću. Drski, izađi na tablu. Pa Sofija Andrejevna, stvarno ja... Pa molim vas. Sa mnom takve igre ne prolaze, učenik. Dnevnik brzo. Dobro, a sada prelazimo na proveru domaćeg zadatka. Aleksandar? Pa meni juče papagaj uginu. Bio sam u žalosti, nisam mogla da uradim domaći. Pa on ti je uginuo pre 2 nedelje. Kako brzo leti vreme, Aleksandra Jurjevna? Dobro, u redu, Germane. Mene nije bilo na prošlom času, nisam znao šta je A zadatak. da pitaš drugove Pa možda? kod mene kući nije bilo interneta, ani na telefonu su mi se potrošili megabajti. Nedelju dana? Dobro, Nataša? Nisam uradila. I zašto? Ne mogu to da kažem, tajna je. Ma, jel svi mene zezate? Aleksandra Jurjevna, nemojte ni pokušavate mene da pitate. Sofija Andrejevna, mogu li da izađem? Gde? U toalet. Imate 1 minut. Leopold Arnoldović, mogu li da izađem? Kuda? Pa eto, mama me zove. Na laptopu valjda. Idi,
Aleksandra Jurjevna, mogu li da izađem? Gde? Pa meni je to olovka procurala. Idi. Dobro, ko može da mi kaže, zašto se Tihi okean zove Tihi? Možda zato što tamo ribe ne umeju da pričaju. Dakle, ko može da mi kaže šta su to biološki roditelji po vašem shvatanju? Pa to je kad su mama i tata biolozi. Ko može da mi kaže čime se razlikuje polinom od monoma? Pa šta tu da se razlikuje? I tamo i tamo. Kermane, daj da prepišem. Ne dam, trebalo je kod kuće da učiš. Šta se stiskaš, daj da prepišem. Ne dam, gubi se. Daj da prepišem, jesi li ti pacov? Saša i Derski, neću da vam dam da prepišete moj kontrolni. Pišite ga sami. Nisam razumela. Vi to prepisujete? Drski, Aleksandre, predajte radove. Zagreb vazduha, to je najjednostavnije. Dakle, nisam razumeo, zadnje klupe, jel vam baš to smešno? Dobro, Aleksandar, ustani brzo, dođi ovamo. Reci mi, Aleksandar, šta je Zagreb vazduha? To je Zagreb vazduha, on greće. Možeš li da mi kažeš nešto u suštini? Šta se tako smeje? Dobro, Derski, ustani i obojica napolje iz učionice. Dobro, danas ćemo učiti o Severnoj Americi i njenim rudnim bogatstvima. Ova tema će biti važna. Kao što sam vam objašnjavala, oplođena jajna ćelija. Pa šta, imali smo geografiju. Zapravo geografija je bila juče. Ozbiljno. Dobar, deco, za danas je čas završen. Slobodni ste. Leopold Arnoldoviću, zaboravite da zarate domaći. Ti glupo ili se zezaš? Bravo, Nataša. Zapisujemo domaći zadatak. Prijatelji, ako ste prepoznali sebi svoje školske drugo u ovom videu, obavezno pišite u komentarima. Ne zaboravite da se pretplatite i ostavite like. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!